Bija jedno lipo misto kraj Omiša, Mali Pariz, on i Anita su tu. Oni po svojim prvim danima dolazili. I onda on meni da, da vozi na auto. Znam da ga ima jedino oni predsjednik Marković. Ante Marković, da. To je bio Citroen DS 21 Palasa. I ja ga zamolio, on mi ga da, ništa. I ja išao na Uđir i došao doli kraj teniski terena, pravio se važan, ruka, vanka. Cili svit moj i odduro je ja u autobus. Vrati se nazad, ja sam bio blid, ne da sam bio blid, nego dođe mi išao, pogleda, ko je kupio ovoga, kupit će i drugoga. Ne ti rič nije rekao.